moj prvi izbor. Počela sam se bavim sa bratom rođenim, koji je tad već plivao. Išao je zbog kičme i ja sam krenula sa njim. Bila sam mala, imala sam možda 6-7 godina. Od tog trenutka, prosto sam zavolila taj sport i stvarno se nisam odustajala od tog sporta sve do pre koju godinu. Jeste. To je, mislim, ja taj sport toliko volim i sad kad više nisam u njemu, to je ta neka ljubav mene. Ja kad dođem na bazen, mogu da plivim 10 minuta, ali to je ta neka ljubav koja mi se stvorila kad sam bila dete i imam i dan danas prema tom sportu. Mene voda smiruje, generalno me jako smiruje, koliko god da to izgleda onako kontradiktorno svemu što radim, mene voda jako smiruje. I ja se tamo osjećam bezbedno, iako imam neki svoj prirodni strah ka dubini, ali osjećam se da kontrolišem sve zato što sam u tom nekom zatvorenom delu i ne mogu da vam objasnim taj naboj energije, pogotovo kad treba da nastupamo na evropskim olimpijskim igrama i svetskim. Taj osjećaj neke, ne mogu da kažem moći, ali taj osjećaj adrenalina. I nekako, ja sam po prirodi smirena osoba, ali kad treba da nastupam da otplivam 50. kraul, ja sam potpuno neka druga osoba. I taj neki žar i ta neka borbenost koju sam u stvari stekla vremenom, nisam ja to imala u početku, ali sam stekla vremenom i to mi je na neki način pomoglo posle da se formiram i kao ličnost i kroz život. Mislim, jeste, to je tačno. Ja Ivanu poznajem, odnosno mi smo jedna od najboljih prijateljica i baš s olimpijskih igara, tako da, uopšte nikad ne bih rekla da ona može da puca, jer ona je onako vrcava. Tako da, mislim, prosto to nema veze, mislim, totalno drugačiji karakter, ono, kad gledate glumice, potpuno nešto drugačije, tako je vezano za sport. Ja poznajem dosta ljudi koji su u privatnom životu onako dosta mirni sportiste, a u stvari su potpuno jedan drugačiji žar na terenu. Znači, potpuno nešto drugačije. I mislim da je, s jedne strane, to baš neka lepota sporta i da onako mi u stvari upoznajemo sebe. Ja sam tako kroz svoj sport i plivanje upoznala sebe u nekim totalno drugačijim situacijama. Pa mislim da je to bilo, ja sam imala 15 godina kad sam išla prvi put na juniorsko. To je već bilo onako malo ozbiljnije. Mislim da je najviše odradio taj moment kad sam otišla na olimpijske igre sa 16 godina u Atini i kad sam u stvari shvatila, tad sam u stvari shvatila gde se nalazim, mislim ne tog prvog dana, ali u nekom trenutku posle. I tad sam shvatila da u stvari ovo je moja sada profesija i ja ovim želim da se bavim. Znači, da ću uspeti do 20, 50, mislim ne mogu do 50, ali mogu do 30 i neke. Ali sam znala da želim da uspijem u ovome gdje sam trenutno, to je plivanje. I ja nijedno trenutka nisam odustajala, u smislu odustajala sam kad je bilo teško, pa se nečekajte da li je to sad dobro ili nije, zašto sada ne uspevamo onako kako smo htjeli i to. Ali to je bio trenutak kad sam shvatila da je plivanje moj poziv i da ja stvarno to volim. I da kad ima padova, ja njega stvarno i dalje mnogo volim, tako da to je nekako samo od sebe došlo. Ja prosto nikad nisam sebe zapitala ni sa mojim roditeljima, ni sa trenerima, da li sada želim da nastavim da se bavim. Prosto je to išlo onako nekako svojim putem, to bi ja tako nazvala. Ja stvarno volim da uvek kažem i da pohvalim svoj sport zato što mi imamo stvarno tu neku ravnopravnost što se tiče muškaraca i žena. Ok, nisu vremenski, znači muškarci plivaju brže nego žene, ali što se tiče bilo kakve diskriminacije i bilo čega, stvarno to nije postojalo, ne postoji ni dan danas. I to jako volim da istaknem i da kažem. Ja se nikad nisam, bar ne znam ni moje okruženje, mislim na srpsko plivanje i tamo gdje sam trenirala, nismo imali momena da se osjećamo drugačije naspram muškaraca. Znači da drugačije plivaju, da dobiju više sponzora. Mislim, vi jako dobro znate da marketing danas čini čuda i da prosto nije bitno da ste muškarac ili žena. Mislim, ako
imate dobar marketinški tim, on će da odradi najbolje što može i bit ćete uspešni da ste žena ili muškarac. I zato volim da istaknem da je plivanje stvarno onako egal potpuni i stojim iza toga. Možda će me neko demantovati, ali ja stvarno mislim tako. I bar one ove informacije što ja imam, mislim da nismo imali nikakve probleme. Pa znaš kako, ja mislim da nikad, evo konkretno sad ovo pitanje, nikad nas niko nije pitao kako u plivanju funkcioniše reprezentacija. Onako kod nas je to, kad nam kažete selektor, svako od nas pliva, ja plivam 50 kral, Nađa je plivala 200 prsno, Milorad je plivao 100 delfin, Lenđer je plivao delfin, Čaba Silađ je plivao, mislim, svi smo nekako različiti i mi dok smo na pripremama sa reprezentacijom, mi moramo da imamo više trenera. To su sve nekako naši treneri koji u tom trenutku rade na neki način isključivo samo sa nama. Kad smo bili mlađi, to je bila grupa ljudi, odnosno trenera, koji skupe, ne znam, sad će žene da plivaju u ovoj grupici, muškarci ovdje ili ćemo da se promešamo, prosto nije bilo bitno zato što, na primjer, ako muškarac pliva 100 delfin i ja plivam 100 kral, imamo slične rezultate. Nekad smo se, ja sam to pričala, mi smo se vukli jer ja u stvari njega jurim, on u stvari beži od mene. Mislim, da bismo napravili dobar trening. Tako da u plivanju kao selektor je onako malo drugačija reč, znači prosto nije bilo samo sklop devojaka, jer mojih 100 kraul i, na primjer, Nađenih 200 prsno je potpuno nešto drugo. Znači mi moramo da radimo sa dva trenera i potpuno dve različite stvari. I pošto nas je bilo malo u reprezentaciji, mi smo uvijek imali svakog svog trenera. Kada smo na olimpijskim igrama, na svjetskom i evropskom, tad se izdvoji po dva, tri trenera da svugdje može da pokrije svakog od nas i da uradimo par treninga pre ovog takmičenja. Tako da faktički mi jednog selektora nemamo. Mislim, više ih je koji sa nama rade. Pa mi, nažalost, bar ja govorim svoje ime, nisam imala ovdje nikad sparing partnera. Ja sam dugo živjela i trenirala u Italiji i ja sam tamo imala sparing partnera, više u stvari, ali ajde kao bilo nas i po dve, tri. I to su devojke koje su plivale od 50 do 200 kraul i one su meni pomagale da ja dobijem na kilometraži, a ja njima nekad za sprint, prosto smo se dopunjavali. Nažalost, moju žalost, pošto mi je stvarno žao, što nikad nisam imala šansu da se oprobam, pošto sam ja završila, one su bile dosta male, malo već je bio generacijski taj neki jaz, i ja nikad nisam imala šansu da plivam sa sada devojkama koje su seniorke, tako da, kako bi rekli, još uvijek stoje neki moji rekordi. Ja bih stvarno voljela da to sutra, danas, neko ih nadmaši, ali nisam čak ni ovako amaterski poželjela da skočim, pošto sad mislim da to ne bih mogla da izdržim njihove treninge, sigurno. Sad bi mi to bilo, jaz da plivam za svoju dušu nekad, ali ne. Šalili su se na račun pa su mi rekli prije dvije godine kad sam skočila da plivam na košutnjaku. Bio je master prvenstvo, imala elektronika, sve, ja sam obukla kupaći i ja sam tada bila na 2 sekunde od A norme za 50 kraul i oni su meni rekli, Minjako, vraći se. Ja sam rekla, ne vraći se, ja sam to završila. I zato što sam tada shvatila da sam stvarno srećna što sam završila, znači nisam žalila ni za čim. Tako da nisam probala sa devojčicama, tako da to je to. Mislim, napolju jesam, kod nas ne. Da, smiješna priča, mislim, zato sam, pričala sam, kako se zove, sve mi je smiješno, zato što ja u tom trenutku stvarno nisam imala predstavu. Nekako, možda zvuči čudno, ali tadašnjih 16 godina, 2004. i sada, je potpuno nešto drugačije. Znači, tamo smo bili nekako svi osuđeni jedni na druge, ne znam kako bih to sad lepo performulisala, prosto smo morali da se družimo i meni je to nešto najlepše. Znači nismo imali nikakve telefone, mislim to su bili oni telefončići, nego smo morali da se upoznajemo i da se družimo. I prosto ja nisam imala prvu predstavu gdje se nalazim i meni je to bilo jedno preveliko iskustvo.
I to bili su mi roditelji i sestra, to mi je bilo stvarno jako bitno. I bila sam jako mlada i stvarno su svi bili od tadašnjeg šefa misije, gospodina Perišića, koga izuzetno cenim, koji je prosto znao sa svima nama kako treba. Moment kad sam trebala da plivam, ja tu prosto nisam, rekao mi je tadašnji selektor Nenad Miloš, da stigli smo do, tad su bili oni odela koje nosio torp i tad su bili onako drugačijeg materijala i sve to. I on me pita, sam podnela akreditaciju, ja sam digla kupaći, ja sam u momentu da sve, ja sam podnela, sve je to okej, okay. Stigla tu do call rooma dok ne može da ide sa mnom. I ja u tom trenutku shvatam da ja nisam digla kupaći i da me sad frka da pitam nekoga jer su ono Inge de Bruyne je bila, mislim, žena stvarno zmaj, izgleda kao muškarac. I ja onako dete sa jedva nekim žiđima na sebi i ja onako sedim i kao tražim Nenada gde da dođem da me digne kupać. Ja sam toliko bila zbunjena da kad sam izašla napolje, napravio mi se čvor na trenerci, nisam mogla da skinem. Skinem patiku. On mi je rekao da brojim zavesle 50 metara i ja se ne sjećam ništa uopšte. Ja sam izašla napolje, mislila sam ono gde sam, šta radim i ostalo. Tako da on me sačekao preko i rekao mi nije se brojala zavesle. Ja sam rekao, zavesle, ja bio nam pomeni gde se nalazim, a ne da brojim zavesle. Mislim, znao je da neću brojati zavesle, stvarno nas je poznavao. I nego prosto da te nekako natara da se skoncentrišeš, zato je znao i da ne znamo gde se nalazim, bar ja ne znam gde se nalazim, jer su ovi su bili stariji su od mene po 4-5 godina i više. I i otvaranje, to sam jednom prilikom pričala, to mi je bilo isto fascinantno da smo izlazili, trebali da izađemo i ceo onaj stadion i onoliko ljudi uopšte i to na utku žena koja znamo u olimpijskom komitetu. Ona, mašamo s onim zastavicom i ona nama kaže u tom trenutku, ono kad kažem sad, mašemo predsjedniku. I ono gledam kao djece, kome mašamo predsjedniku. Pritom nas je bilo tad 4-5 žena, ne znam da nas je bilo toliko. Jasna Šekorić, Oliverija Jeftić, Jelena Janković, nas sve plivačice. Mislim, to je to. I mi u prvom redu ono, gledamo, znaš ono, to su neke stvari koje ja i dan danas pamtim kao da su sad se desile, kao da se upravo sad dešavaju i ne znam da vam opišem, mislim, prvo to druženje koje smo imali, to je sve, kako su olimpijske godine dolazile, menjalo se. Mislim, jeste to druženje, da me pogrešno ne shvatite, ali na drugačiji način. Ono su prosto bili, sedeli ste, pričali su, upoznavali, na drugačiji način. I meni je to s godinama falilo, u smislu, mislim da su mi te olimpijske igre definitivno ostavile pečat, iako su i 2008. i 2012. me ostavile dobar utisak svega, ali 2004. je posebno. Da, pa to je zanimljiva priča. Ja sam na 25. maju isplivala normu, tada ne znajući, stvarno. Isplivala sam normu i tada moj prvi trener koji u stvari mene stvorio i napravio, ja nisam imala puno trenera, imala sam svega 3 trenera u životu. I prvi trener koji mi je napravio, on je došao do, sada su bili tu moji roditelji, bio tad selektor Nenad Miloš, gde su rekli da sam isplivala normu za olimpijske igre. Ja sam bila, mislim, ja sam imala posle toga evropsko juniorsko i posle tog takmičenja, znači pre olimpijskih igara, i mi smo se u stvari faktički spremali za to. I ja sam bila onako šokirana u tom momentu, mislim, dete od 16 godina isplivao. Iako su stvarno svi zbog moje predispozicije, ruku, plivanja, ono, govorim da imam školski primer plivanja. I i u tom trenutku shvatamo da se to desilo, međutim, posle nekih pola sata, sat vremena dobijamo informaciju od Plivačkog saveza da oni to takmičenje uopšte nisu prijavili za kvalifikaciju za olimpijske igre. I ja u tom trenutku moram da uklopim negdje da se takmičim, da isplivam normu. Imam evropsko juniorsko za koje mi je bilo prioritet da to uradim, znači ovo sa olimpijskom igrama. Ne mogu kažem da se slučajno desilo, stvarno ne mogu kažem. Radilo se, ali ako se desi, nama je juniorsko i ja ću imati godina da učestvujem na sljedećim olimpijskim igrama. Nikad to neću zaboraviti. Oni su našli takmičenje u Rijeci, gde sam ja otputovala, gde sam u 100 metara, znači u 100 metara otputovala prvih 50 maks, ne znam da to ljudi znaju, tako mogu da se isplivavaju norme, prvih 50 maks, znači normalno dodirnem i onda se okrenem i isplivam do 50, do 100.
I ja sam tu ispunila normu. Ja sam za par dana trebala da krenem za Portugaliju na Evropsku unijsku, gde sam bila četvrta. Ja sam prosto putovala, opet morala da menjam formu svega toga. I onda sam juniorsku otpljuva loše. I onda sam u jednom trenutku se zapitala da li je to sad bilo pametno, jer ja sam tada imala 16 godina, da li je bilo pametno da napravim tako ili da kažem dobro, nije prijavljeno. Idemo dalje, ja imam juniorsku, bit će za 4 godine, ja sam mlada, još samo 16. I međutim, ne mogu da kažem da je bila loša odluka, nije bila samo moja, odluka je bila i mog trenera i zajedno s mojim roditeljima u tom trenutku. I mislim da smo doneli pravu odluku i onda nisam ja bila toga svesna dok nisam ušla u selo. U tom trenutku dok nisam ušla u selo nisam bila svesna zato što nekako sad prezentujete olimpijske igre na drugačiji način. To traje, to je vreme pre nego što počnu, prosto vidite na televiziji. Drugačije je to bilo vreme 2004. godine nego sada. I onda ste imali osjećaj tek kada dođete tamo. Ja sam tad prvi put u životu videla Yao Minga, kad sam stajala, ja ovako visoka, ja ovako gledam u čoveka i mislim se, majko sveta, mora da sam ja mala, poprilično. Mislim, tako da sam tad tek počela da shvatam s kim sam, koje su to veličine u sportu. Ne samo naši sportisti koji su bili na vrhu sveta, i košarke i odbojke, i atletike tada, Olivera i ostalo, nego onako i drugih sportova, i sportista. Evo tad sam počela da shvatam težinu, gde se nalazim. Čak ni značke nisam skupljala, više sam delila nego što sam skupljala. Tako da ne, nisam. Moja cimerka je skupljala, volila skuplja majice. Eto, to je bilo ovaj. Ali ja nisam. Volila sam da imam, kad završi se sve, da mi nekako ostanu, bar ta jedna majica, nešto da mi ostane za uspomenu, pošto znam kad sam došla u Srbiju, to je bilo ono, hoće mama, hoće tata, hoće prijatelji, hoće ovo našo. Kao mi ne dobijamo samo određeni broj, znači ne možemo da baš toliko dajem. Ali mi je bilo bitno samo da sačuvam i dan danas stvarno imam sve te stvari koje nekako podsjetite na jedan najlepši period tvojeg života. Ja sam 2007. isplivala normu na svetskom prvenstvu u Melbourneu i to mi je bilo jako bitno jer sam isplivala malo više od godinu dana. To je bilo u martu, a olimpijske igre su bile u julu, jul-avgust. To mi je bilo jako bitno zato što sam u tom trenutku rješila da napravimo totalno drugačiji plan. Ja sam i dalje bila sa istim trenerom u Srbiji i bilo mi je bitno da napravimo drugačiji plan da se ovako nešto ne desi. I da ja osiguram uglavnom sebe van naših granica, zato što nismo znali u tom trenutku da li može tako nešto se desi ili ne, prosto ne ulazimo u te stvari. I onda smo napravili plan, ok, idemo na svetsko prvenstvo, tad smo išli samo Milorad, Mladen Tepavčević i ja. Na svetsko prvenstvo u Melbourne i bilo je dosta teško. Prvo zato što su to vremenske zone, drugo zato što se tad putovalo preko sveta dok smo stigli do Melbourne-a. To je bila, mislim, od Beograda, Bejruta, Dubaja, Singapura do Melbourne-a. Znači, to mi je bilo putovanje po svetu. Tako da, ja sam tamo uspjela stvarno to da otplivam i bili smo presrećni da smo napravili veliki uspjeh što se toga tiče. I onda sam na miru mogla tih godinu dana da se spremam. E sad, meni su olimpijske igre u Pekingu ostale malo onako, nisu najlepše upamćene iz razloga što sam ja dobila neki težak oblik virusa u tom trenutku i ja sam plivala samo jednu disciplinu i tu sam jedva dobila dozvolu od lekara naših jer sam bila poprilično vezana za krevet. Ja smo mi pre toga bili dve nedelje u Tianjinu na privikavanju cijelog vazduha i uopšte svega. I mi smo, stvarno imali smo fantastičan smeštaj i sve. Bili smo sa muškom i ženskom odbojkaškom reprezentacijom. Međutim, nismo dobijali adekvatnu hranu, odnosno u tom trenutku, koliko god je to luks hotel, mi smo dobijali neku vrstu njihove hrane. I prosto malo smo počeli da gubim, bar ja pričam o svojim, počela da gubim na težini. Ovako sam mršala, malo sam počela da gubim na težini. I tražili smo da nas ranije prebace u selo. I prebačeni smo, međutim, u tom trenutku vratno pao ti imunitet, ne jedeš dovoljno, jedeš drugačiju hranu i sve se nešto skupilo.
I ja sam na kraju završila na infuziji, bilo mi je poprilično loše i jedva sam, kažem, dobila dozvolu da plivam, a nisam dobila dozvolu da idem nazad i u tom trenutku niko nije mogao da ide sa mnom nazad, jer daleko je da ne idem sama, nisam bila sposobna u stvari da idem uopšte sama i pritom se u Pekingu plivalo kontra, znači plivalo se pre podne, su se plivala finala, popodne su se plivali ove kvalifikacije, to je zato što je američka reprezentacija tako zahtevala, jer njima je vreme kontra i njima to odgovara i mi smo u plivanju imali ujutru 10 po kineskom vremenu finale, to je bilo negdje 2 popodne kod nas, tako da i to nam je dodatno onako, tako da mislim Peking je bio dosta onako konfuzan što se svega tiče, ali su i oni organizovali zaista perfektno. Ne, mislim, imali smo, kad kažem perfektno, mislim od smeštaja, hrane i prevoznog sredstva. Znači i bazena koji znate kako izgledao, stvarno bio ono, magičan. I što se toga tiče, stvarno Aquatics uvek ima jako dobre uslove, autobusi nikada ne kasne, kad kažem autobusi, znači to se zna da li ide u 5 i 15, ono, u 15 do 5, znači na pola sata i tako dalje, gde je ta stanica i to, to nam je uvijek bilo najbitnije, znači da imam, da bude smještaj dobar, da bude hrana i da imamo dobro organizovan prevoz. Bilo je čudno, stvarno, ipak je to Azija, Kina, ali smo stvarno, i otvaranje mi je bilo fenomenalno, mislim, ja sam stvarno očekivala još veći spektakl u Tokiju, zato što je Tokio, ali zbog korone i svega toga, nažalost, nisu možda uspjeli onako kako su oni želeli da urade. Pa, mislim, meni je bilo u početku teško. Stvarno, ne mogu kažem da su to lake stvari uopšte. Savladajte totalno neke drugačije emocije. Ja sam na tome morala mnogo, mnogo da radim. I koliko god sad to čudno zvuči, ja sam mnogo radila sa svojim ocem. Moj tata mene jako dobro pozna, mislim i mama naravno, ali prosto tata znao da mi nađe tu, pošto je on dosta putovao sa mnom, da nađe moment kad on tačno vidi kad ja nisam tu, nisam prisutna i da to neće otplivati, a imao je tačno moment kad zna da ću biti prisutna i da zna da me na neki način isprovocira. Nije to ništa krucijalno, prosto probudi u meni taj neki adrenalin da ja ono se okrenem i znam šta treba da uradim. Ja kada dođem na start, ja prvo moram da nekako na neki način vizualizujem tu trku šta treba da se desi, ne mareći za svih sedam devojaka koje je pored mene. Da li sam u osmici, u četvorici, uopšte nije bitno, znači morala sam da shvatim da ja u tom trenutku plivam sama i da prvo na 50 vi dišete jednom do dva puta žene, na 100 malo više i da bez obzira što u tom trenutku na 100 možete da pogledate, da kalkulišete, ne obraćate pažnju uopšte na to. Ja sam morala da se skoncentrišem da mi od starta ne zakasnim na start, znači da mi reakcija bude brza, jer reakcija je veoma jedan od ključnih stvari. Ulazak u vodu, koliko puta ću da uradim taj podvodni, odnosno mi ga zovemo kao kick, da li ću da izađem dobro, da li ću u tom trenutku da imam dovoljno vazduha, ono pluće, da će da mi se... Mislim, to su sve onako sitnice koje u tom trenutku vi vežbate i radite na tome, ali kada dođete, vas može da blokira nešto, da ste se uplašili, da su vam misli otišle na devetu stranu i onda se sednete ili tako ima neko različno, držite muziku i pokušavate da nađete neki mir, spokoj prvo sa sobom, da možete kad skočite da kažete ok, ja sam sad sve uradila. Znači sve sam uradila, ok, nekad se desi dobro, nekad se ne desi, to je sport. Ali taj moment gdje ja pre toga moram da budem potpuno izolovana. Znači potpuno izolovana da ja ne slušam, bez obzira što mi se pojavi devojka s ovolikim mišićima, ja znaš, uplašite, mislim stvarno, ja sam genetski potpuno drugačija. I onda kao, jesam ja sad dovoljno radila, jesam ja sad dovoljno vežbala, nijem sad ovoliki mišić, prosto, a to je samo na moment krenite. I onda vam to totalno poremeti koncepciju, onda se bolje sklonite. I samo razmišljate o onome šta ste radili, šta ste pričali s trenerom, u ovom slučaju nekad šta vam je tata rekao, i prosto skupite to sve u jedno. Mislim, meni je to pomagalo, ja sam tako određene stvari radila, nekad i gubila, iskreno i u finalima na evropskom i to, znate da ste potpuno spremni i onda dođete i izađete i kažete ne znam šta se desilo. Mislim, prosto ne znam, ne mogu da nađem u ovom trenutku rješenje, moram se ohladiti glava, da vidim da sam sporo uradila okret, da sam izašla sporo iz okreta. Mislim, ima to onako dosta tih malih finesa koje
je na kraju napravilo da ti to izmakla medalja, neki ljudi kažu, pa to je sekunda. Pa da, ali ta sekunda je toliko mala u plivanju, stotinka da ne pričam, da nekad ono prosto kažete, ok, ja sam loše skočila i loše sam izašla iz okreta, na primjer. Što se meni stvarno dešavalo. I onda razmišljam, vidi ono, mislim, kao, a ti si bio potpuno spreman za neki drugi rezultat. I to je ono što nekako mene taj sport naučio da sada kroz život drugačije shvatam uspone i padove. I da je to sve prirodno. Danas smo ovde, sutra smo ovde. Nekako idemo, plivamo, što bi rekli, plivamo kroz život. I to sve kako sam ja sebe smirivala ili dizala adrenalin u isto vreme, ja sad to isto radim i u svom životu. Da. Da, mislim, ja potpuno se razumem. Mislim, to su stvari koje u tom trenutku vam ono pada na pamet. Ja, kao, vidim posle na more. Ja, kao, zumije, vraći se, samo se vraći. Mislim, znaš, imaš razne stvari koje ti padne u trenutku na pamet. Gledaš, zakucaš se ponovno, gledaš jednu tačku, pa ti odu misli negde na, ono, na levu stranu. Mislim, ja mislim da je to prirodno, razumeš? Mislim, mora negde, skoncentrišemo se mi, ali nekako nam odu nam nekad misli. Mislim, prirodno je, ljudi smo, tako da to je skroz okej. Okay. Ali potpuno se razumem, pošto da, to se svima dešava. Ne. Ja nisam imala nešto specijalno slušam muziku, ali sam imala moment samo da to su znali samo ljudi iz moji treneri i moji roditelji, da kad izađem i kad gledam dole, znači kad sam fokusirana i gledam i dole kad treba da me ono predstavi sve to, tad sam znala da ću da odradim dobar rezultat. A kad izađem napolje i ono već dižem ruku i mašem i ja sam poznala to je to, znači nisam prisutna, ono gledam levo, desno, mama kaže, to je to, neće odraditi ništa. I retko, stvarno je bilo retko. Ne mislim da sad otpijem nešto katastrofa, ali ne uradim ono zbog čega sam došla. I onda tad je tata osetio moment kad može, kad vidi, na primjer, da sam ujutro opravila dobro trku prepodne i da popodne ima polufinale, sutradan uveče finale, zna kako da ja njih ne viđam mnogo, ali dovoljno da ih čujem. I on tačno zna šta treba da mi kaže, da mene to, ono, samo me preseče i vrati me na fabričko podešavanje kako treba da se fokusiram na to u tom trenutku na trku. I samo me vrati. I mi posle ušte ne pričamo o tome, jer on prosto zna mi žicu i zna kako treba sa mnom. Mislim, prosto otac mi je. Ali kažem, on mi je dosta isto pomagao sa mnom. Ne, nisam. Nisam previše, zato što stvarno imali smo nekako u timu smo u tom trenutku imali smo dobru energiju u tom timu i uopšte nije bilo nešto da me sad, kako bih objasnila, generalno u životu nisam nešto previše sujeverna, ali tad dok sam plivala, ne, mislila sam da mi ono, da mi glava mora biti 100%. Ja mogu biti spremna, znači telo mi može biti spremno i stvarno mi većinu vremena mi je bilo spremno telo, ali glava mora da bude na 300%. Znači, to je bilo ono što mi je bio fokus, tako da bila sam fokusirana više na totalno neke druge stvari tada. Ja sam tad plivala 100 kraul i ušla sam pretposlednja u ovoj finale i bila sam sad za jedan. I bilo sam ono, a da, par dana pre toga su mi obavestili da ću nositi zvaničnu FIS-u zastavu na Univerzijadi u Beogradu i da sam ja posle toga, tog finala, sutradan su me odmah vraćali za Beograd i tako dalje. I ja sam sad tu već bila kao, okej, treba i tamo da plivamo, a posle toga imamo i svetsko i sad sam to sad već bila, ali kao sad ovo se fokusiramo. I ja sam skočila i sad kako ja dišem na drugu stranu, ja uopšte nisam u povratku videla devojke, jer ja dišem na totalno drugu stranu. Ja to nisam shvatila da sam ja više od pola tela ispred svih. Ja kad sam se okrenula, dok sam ja videla onu tablu, dok sam videla svoje ime, dok sam videla broj, ja sam bila ono, ja ljudi, ja ono prva, mislim tako. I sad sam videla trenere s naše selektore gde su ono vikali, ja sam bila ono, mislim, stvarno niko nije očekivao iz keca. Ja sam stvarno tada otpevala vrhunski rezultat u tom trenutku. I tad su počeli oni kupaći džeket, arena i sve to. I tad kad sam došla na postolje,
pre nego što trebali sviraju himnu, ja sam kao plakala, kao kiša. Znači, ja sam bila u garaći negdje, znači, kiša, kiša lila, ono stojim, ono sviraju himnu, srce da vam iskoči. Mislim, to je stvarno, ja stvarno, i sad kad gledam određene, mislim, sve sportiste, i kad uzmu ovaj, zlatne medalje, kad se svira himna, to je, mislim da to znaju ljudi isključivo koji uzmu medalje, ovaj, koji je to ono osjećaj u vašem organizmu i telu, da znate da su svi ljudi ustali zbog vas i zbog himne vaše, srpske, to je, ja ne znam, to je neprocenjivo. Stvarno, to su stvari koje ono, zaista želim svakom ko može da osjeti. To je da, ono, da jednom doživite, a ne više puta. To je tek još veća stvar. Tako da, ove, mediteranske igre su mi zaista bile u prelepom sećanju. Devojka koja je bila sa mnom druga je, njoj sam dodeljivala medalje sad na Evropskom prvenstvu u Beogradu, jer ona je bila jako mala kad je ovaj, plivala. Tako da sad sam mi dodelila medalje baš na, u suri na 50 kral, nisam na 100. I ovaj, tako da mi je, ostalo mi prelepom sećanju, čak su me intervjusili grčki novinari, ili ona je rekla ko je dodeljivao medalje i njima je to baš bilo onako divno, a ona mi se posle zahvaljivala i toliko je bilo emotivno zato što smo delile postolje, a sad ja dodeljujem njoj stvarno bitnu medalju ovaj, za 50 kraul, tako da generalno Peskara mi ostaje u prelepom sećanju. Da. Stvarno, to je, mislim, to su neke stvari koje vi ne možete ni da opišete reči. Mislim da ne postoje neke reči koje bi ljudi mogli da opišu taj osjećaj u tom trenutku. To vas ja mislim da u tom trenutku ljudi ne shvataju ni da li ti plačeš ili ne plačeš. Mislim, to su emocije koje te samo prelivaju se jedno preko drugih. Tako da, ovaj, ne znam, to je, opet kažem, to je nešto što je neprocenjivo. Zaista, nema ni jedno cijeno to. Je bila posebna, imali smo mediteranske igre, pa posle 10 dana univerzijadu, pa posle 2 nedelje svetsko. Ta godina je baš bila dosta teška i jako interesantna i uspešna. Ja sam imala tu čast, to što sam ti rekla, da sam nosila ovaj, zastavu i to mi je zaista bila privilegija. Nosilo je nas šestoro sportista i to je zaista bila velika čast. Ja sam 100 kraul otplivala, čak sam, mislim da sam ušla u finalu druga, treća, nemoj me držati za reč, ali sam plivala u sredini, što bi rekli, ono četvrti, peta, šesta ovaj, staza. I ja sam, mislim, bila mi je trema, iskreno, zato što je ono, došli su ljudi, porodica, prijatelji da vas gledaju, prvi put dolazi neko da gleda plivanje od tvoje, ovaj, tvojih prijatelja i tako dalje. I sad ono, želite više nego išta. I nekad vas ta želja u svemu tome onako ubije vas, isceni vas kroz maksimum. Ja mislim da mi je to bila najteža trka u životu. Znači, emocionalno, fizički. Ja sam svaku bol osjetila, znači u malom prstu na nozi. Znači, mene je sve bolelo. Ja sam jedva završila trku i ja sam delila sa tom devojkom, inače Amerikankom, ovaj, pošto sam ja u nekim trenucima ovaj, putovala i u Berkli, na Berkli. Ovaj, ona je tamo studirala i mi smo stvarno postale dobre prijateljice. I na kraju smo delile treće mesto. Ja kad sam stigla i kad sam videla da sam treća, ja sam mislila da sam među poslednjima, jer ja tu težinu dok sam plivala u rukama, nogama, glava, sve mi je bilo teško, mislila sam, gotovo, ja se udavila. Znači, ja sam se udavila, gada neko vreme sam otplivala loše, međutim, kad se okrenula i kad sam videla da sam ja u stvari izvukla još i treće mesto, pošto nekako Peskara je bila zlata, pa sam došla ovde, pa je sve tako nabujelo odjedan put. Pa onda trebalo da otplivamo dobro. Ja sam na kraju imala i 50 kraul. Posle 2 dana ja nisam uspela da uđem u finale. Ja sam bila potpuno onako emotivno ispražnjena i isisana skroz. Sam rekla, ok, ja sam, znači sam moram se fokusirati na svetsko. Znači, kako znamo i umemo, da nam sad sklonite nas odatle i prebacite nas u mirni deo, gde mi sad moramo da se fokusiramo za ono što nama isto je bitno, a to je svetsko prvenstvo 2009. Ove, i tako je i bilo. Ja sam se totalno fokusirala na to. Ja sam tada ispravila stvarno ovaj rezultat. Mislim da on i dalje je ovaj, državni rekord i on je, to je stvarno tad bilo ovaj, boom što se tiče tog vremena. Tako da ja sam tu godinu nekako zaokružila i bila je stvarno uspešna, s puno padova i uspona i tako dalje. Ali ovaj, univerzijada ko univerzijada, to je, opet kažem, velika stvar. Bilo koji sport,
i bilo koje takmičenje da je u vašoj zemlji. To je posebni doživljaj, to je nekako pred vašim ste, znači vaše teritorije, Tašmajdan, vaš bazen, sudije, većinom su bile neke naše i prosto nekako ta energija kad vidite volonteri su bili naši i onda nekako mnogo vam je lakše onako da funkcionišete, tako da Beograd je meni bio, mislim isto mi je bio poseban, sve su to neke neka takmičenja na svoj način posebno. Kad bi, ne mogu nikad da izdvojim, ja kažem ok, kad mi pitaju za olimpijske igre da izdvojim. Ali ovako generalno kad bi mi izdvojili mediteranski zato što su bile zlatne jer je bila himna i sve, ceo taj doživlje. To je nešto što mogu da izdvojim od toga. Bila su finale i evropskog i svetskog i to je na drugačiji način sve i doživljeno i preživljeno i znaš, sve su to neke drugačije emocije koje smo u tom trenutku imali. Jeste, nisu planirane da budu poslednje. Bile su, ja sam tada 2012. Kad sam isplivala normu 50 i 100 kraul isto, bile su dobre u smislu, što ću da ti kažem, mislim, ja sam tada već dugo bila u Italiji, trenirala i živala i isplivane su svega možda 2-3 mjeseca pre toga. Nije kao što je bio Peking. Ja sam se posle Pekinga preselila u Italiju i tamo potpuno počela sa drugim timom da radim. Mislim da mi je ta trebala neka vrsta promjene. Ja sa tadašnjim trenerom dugo smo bili jedan na jedan i mi smo bili kao porodica. I meni je sad već trebalo nešto drugo, nešto novo, drugačiji autoritet. Tako da sam se prebacila u Italiju i onda mi je to sad bilo dobro, a s druge strane u tom trenutku sam plivala isključivo sa muškarcima. I onda mi je tu falila neka žena u timu i onda smo se nekako odvojili, muškarci su. Mi smo u tom trenutku bili godinu dana pred London, bili smo u Beogradu, ceo tim se preselio u Beograd i trenirali smo na 25. maju, izvini. I to je bilo dobro do jednog trenutka, do nekog aprila, kad smo se razdvojili, su počela državna prvenstva određenih zemalja gde su morali isplivavati norme i posle smo se nekako skupljali, opet smo se skupljali u Italiji, jer nekako Beograd nije fokus da možemo da se fokusiramo i da radimo svi. Morali smo budemo malo van dešavanja bilo kakvih u glavnom gradu. I London je bio posebno. Naprimjer, u Londonu smo putovali svi čarter letom. I to je, na primjer, bilo meni isto prelepo zato što smo svi putovali, mislim, ta prva ekipa koja je bila poprilično velika. Putovali smo zajedno. Muški rukomet, muška odbojka, ženska odbojka i većina pojedinačnih sportova. I to je, na primjer, bilo isto to jedno prelepo iskustvo. Igre kao igre su isto bile onako dosta specifične. Zato što se tad je bio onaj čuveni revanš vezano Milorad Dalće i ostalo sve to na 100 metara. I nekako je bilo Evropa. I kad ste u Evropi nekako nije teško prilagoditi se uopšte kao sad u Parizu isto. Tako da su mi one bile, ali sam tad već mislila kao dobro, ok, sad moram da razmišljam godinu za godinu. Tad sam imala 24 godine i verovala sam da ću verovatno još jedno olimpijske igre. Ja se posle toga, posle godinu i pol do dve, teško povređujem rame i greškom određenih ljudi. Ja zaista dobijam baš tešku povredu ramena i nisam uspela u tom trenutku da se povratim onako kako sam mislila. Otplivala sam B normu, međutim tada su nastali neki drugi problemi koji nemaju veze sa mnom, već tom kućom koja nas vodi. Tako da nekako mislim da, kako bih sad onako dobro da se izrazim, da ne uvredim, mislim da nisam svojom greškom otišla na olimpijske igre, da nisam greškom drugih ljudi, pardon, izvinite, otišla na olimpijske igre, ne svojom greškom, odnosno ne svojim da nisam isplivala rezultat. I tad sam iskreno doživjela veliko razočarenje u neke stvari
jer da sam ja kriva za sebe, nemam s tim problem i da ja nisam isplivala normu, ali pošto sam ja isplivala normu i druge okolnosti su uticale da se to drugačije desi, ja sam tad rekla, ok, sad ću da vidim kako ću da se uopšte i fizički od povrede probam da se vratim i mentalno. I ja sam rešila, znači to je bilo godinu dana posle Rija, sam rešila da završim svoju profesionalnu karijeru i mislim da u tom trenutku sam donela najbolju odluku. Pa, možda jednog dana. Mislim da sad nije, kako se zove, tema. Odnosno, mislim da nije mesto u ovom trenutku kojem bi pričala o tome, pošto treba bude malo onako lepše stvari nego ovo. Ali da, jednom trenutku verovatno bih rekla, ali za sada ne. Ja sam imala tu jednu jedinu povredu, imala sam povredu ramena, gde u tom trenutku kad smo mi bili na evropskom prvenstvu u Berlinu, tadašnji ljudi koji su bili kod mene u savezu nisu reagovali na to kad sam ja govorila kakve bolove imam, već sam dobila tada blokadu. I tom blokadom u tom trenutku naravno nemate nikakav bol, znači apsolutno, sekundi kako dobijete blokadu nemate nikakav bol. Međutim, taj bol se i tekako vraća kad se završi sve i ohladite. I ja sam tražila da te godine, mi smo imali, to je bilo u avgustu, ja sam tražila u decembru da na svetsko prvenstvo u male bazene ne idem, jer nisam mogla. Ja nisam mogla da dignem ruku, da uzmem čašu, da treba da se istuširam. Znači, to je bio taj bol gde nisam dobila dozvolu da ne idem i ja sam tamo tražila lekarsku pomoć sa ženom koja je bila sa mnom u timu, ona mi je stvarno bila tu od pomoći. I ja tad ne nastupam dalje. Mi u dogovoru ovde sa lekarima kako smo sleteli, ja sam otišla na pregled. Tad sam dobila prvo jednu terapiju u rame koja je bila taj bol, mislim ja imam stvarno bol i prag tolerancije bola mi je velik, ali ovo stvarno nisam mogla da istražim. I onda sam za 10 dana dobila novu. Ja sam počinjala od početka, znači od početka toga da oni meni dignu ruku, stave mi lopticu, pa onda ja sve to polako, ta vrsta rehabilitacije išla polako jer je baš prilično bila ono velika povreda levog ramena. I ja sam se polako vraćala. Znači, to je bilo od decembra, to je trajalo do nekog marta. Ja sam se polako vraćala i onda sam polako vraćala se u trening i sve to nekako plivanje je bazičan sport. I mislim da ljudi ne shvataju da kada izađete jednom, dva iz treninga, ne imate trening, da prosto gubite osjećaj vode i svega ostaloga. Meni je mnogo trebalo. To je bilo godinu i po dana pred olimpijske igre u Rio. Mi smo imali svetsko u Kazahstanu i ja sam rešila da mogu da nastupam, odnosno dogovor sa doktorima i sa trenerima, jer je to već bio leto i ja sam pokušala da se vratim. I ja sam posle par meseci isplivala tu B normu i tako sam nekako iz sebe ohrabrila da mogu, ali u jednom trenutku mi je bilo rečeno da ono ili prestajem, znači da moram da izađem je skroz, ili prosto da ono u jednom trenutku u svom životu ono izgubit ću osjećaj nerava i tako dalje, tih ono, pošto sam imala baš velikih problema, ja to nisam, mislim to su znali ljudi koji sa mnom rade, ono savez i ljudi, treneri. I ja sam onda rešila da ono idem nekako na svoju ruku bez obzira što sam na osjećaj, išla smo s trenerima i tako dalje. I zato sam bila srećna kad sam isplivala normu za Rio. I onda me sve to na drugačiji način. Ali drago mi je što kroz ceo svoj proces od 20 godina bavljenja sportom sam imala samo tu jednu pred kraj povredu. Ljudi pitaju tako mene kao kako se vi povredite u plivanju, u vodi? Pa mislim, mi obrnemo, ja ne znam koliko hiljada puta obrnem rukom, preponem prsno, mislim, beskonačno. I naravno da nam nešto ono, zakoči negde, pogotovo kad plivate sa lopaticama i tako dalje. Tako da, drago mi je zbog toga jer sam se susretala s ljudima koji su imali mnogo više povreda i koji su se stvarno mučili.
izvlačili su se iz toga, neki su se potpuno, neki su odustajali. Mislim, svako je imao nešto svoje, ali da, profesionalni sport definitivno nosi i određene posljedice koje sad nekom vrede, nekom ne vrede, to ne ulazim. Ja mogu kažem da je meni sve vredalo jer je bila pred kraj moje karijere, tako da vredalo i to što sam pokušala. Nije mi posle pretjerano ugrozilo život. Tako da. Pa imala sam početak od vrata, znači počinjalo je od vrata, mi su se lopatice skroz pomerile. Znači meni je leva lopatica potpuno, znači kako su ovako lopatice, meni lopatica skroz stoji ovako. Znači ja i kad treba da obučem nešto, znači kad treba da mi nameste haljinu, to je ovako jer krivo mi se. Mislim, to jedva vidite na golim okom, ali dovoljno je da neko, ti sad kad me pogledaš od pozadi, ti to ne možeš da primetiš. Ali dovoljno je da pogledaš, prosto znam, osjetim svojom rukom, ne mogu sve pokrete da radim. Ali funkcionišem, mislim, to je to, nema tu šta. To je ono, posle tolike velike ljubavi tog sporta, nije mi sad strašno. Ja i dan danas radim ono, za sebe neke vežbe koje mi prijaju, jer sad nemam više nikakav napor što se toga tiče i prosto sam kroz pilates s kojim se bavim uspjela da povratim i neku mobilnost nekih mišića, tako da. Pa ja mislim da mi se to desilo u tom trenutku, znači posle Rija. To je bio trenutak kad sam ja i uopšte poželjela da idem na odmor. U smislu da se sklonim i da kažem ok, sad ću da radim, mislim šta da radim od septembra meseca. I da li se vraćam u plivanje ili se ne vraćam. I onda sam rešila, mislim shvatila u stvari, da još uvijek nisam spremna da odem i da želim još da pokušam. Nekako probudi u vas taj neki inat, kad znate da je nepravedne neke stvari, onda probudi taj inat još dodatno u vama, taj neki sportski, onaj pravedan inat. I ja sam nastavila da treniram. Međutim, ja više nisam bila ista osoba, a i što fizički imate neki problem i što to dalje vučete i to vas boli i sad već imate 31, koliko god to zvuči da smo mi mladi, ali prosto telo ti je potpuno drugačije. Ja sam shvatila da ja ni glavom više nisam prisutna i da ja ne mogu da povratim tu neku svoju motivaciju. Posle povrede i toga što se desilo pred Rio. Ali sam dala sebi još manje od godinu dana, znači od nekog septembra do nekog... pa da, to je bilo septembra do prilike septembra, manje više. Ja sam u novembru zaokružila tu neku svoju priču, ali mi je i tih mjesec, dva pre novembra sam bila ok, da li ne. To nije niko stvarno mogu da odluči. Ni moj roditelj, ni moj trener, niko. Znači, to sam morala i ja da odlučim. I to je moment kad sam ja presekla i rekla ok, ja sam napravila oproštenu Zrenjaninu, koja je bila zaista onako prelepa u smislu, žao mi je, u tom trenutku nisu mi svi bili prijatelji, prosto smo bili raštrkani po svetu. Ali bilo je dosta ljudi koji su meni značili od početka moje karijere i tako dalje. I poenta je bila da ja skočim sa devojčicama koje su male i plivamo polako, one plivaju brzo, ali nije bitno. Poenta je bila da ja kad završim ostavljam sve svoje mlađim generacijama. I ja sam posle toga izašla i trebala sam držim i govor i sve to i mislila sam da će da me negde secne nešto, bit će mi teško. I ja sam tad shvatila da se ja nisam ni rasplakala, niti mi je bilo teško, niti sam imala krenut u grlu. I ja sam shvatila da sam ja tad uradila najbolju stvar. Jer u tom trenutku su pričali i gradonačelnik, i predsjednik olimpijskog komiteta, i predsjednik plivačkog saveza, i sportskog saveza. Mislim, stvarno su bili ljudi i ja ni jednog trenutka nisam, mislim, rasplakala sam se kad su te nahvalili, ali generalno nisam se rasplakala iz toga, nego kao da su ljudi cijenili to što ste radili. Koliko god da nekad znate to, ali pred kraj vam je onako, sve te neke stvari su mnogo emotivnije. I kad sam ja trebala da držim govor, ja sam u tom trenutku pričala i shvatila da sam gledala u svoje roditelje i sestru i tad sam shvatila da ja uopšte nemam nikakvu knedlu, nisam stegnuta
i da ja sam izašla iz bazena, da nisam zaplakala. I rekla sam, okej, to je to. Znači, ja sam sela, posle svi smo seli na večeru, ja sam rekla, ja sam završila. Mislim, ja sam srećna. Znači, ja sam srećna sama sa sobom, sa svojim uspehom, sa svojim neuspehom, između. I to je bio trenutak kad sam shvatila da sam spremna za drugačiju vrstu života posle sporta. To je teško i mislim da je ljudi, mislim i dan danas kad se susrećem sa ljudima pa kad pokušavate da objasnite da vi ste se školovali, želite nešto i radite to i možete raditi ceo život. A sportisti imaju neki vek trajanja toga. I onda mi treba da shvatimo da smo iz ono nekog babla, izlazimo sad i kažemo ok, sad više niko ne vodi račun o meni, ja sad moram sama da platim račune, da kontrolišem sve i kao šta sad mene interesuje u životu. Postoje ljudi naravno koji su već razmišljali pa ih zanima nešto, da se bave trenerskim poslom, da otvore neki svoj biznis, šta god. A postoje ljudi koji ili se ostvare kao majke i tako dalje, a postoje ljudi koji se potpuno onako izgube. Ja u tom trenutku sam se vratila za Srbiju iz Italije i žela sam da ostanem u srpskom sportu, znači ne plivanju. Znači ja plivanje volim, to mi je ono prioritet svega. Ja nikad sebe nisam videla kao trenera, uvek sam bila i tu sam i uvek pomognem šta god da treba. Kogod da me pita, pozove ili bilo šta, ja sam stvarno uvek sam za to. Ali nisam za to da pravim šampione, prosto mi nikad to nije zanimalo da uđem u cijelu tu materiju. Mogu da pogledam, da posavetujem, da ja uđem u vodu, da ja pokažem, nikakav problem. Ali se time nikad nisam fokusirala i to sam znala šta neću. Iskreno da ti kažem, ima ih dosta, iako me to raduje i volim da ih bude još više. Ja ću sad onako navesti, možda će zvučiti čudno, ali ima onako ovako, Ivana za svoj sport, Ivana Maksimović u ovoj streljaštvu koja je stvarno napravila veliki rezultat. Maja Ognjenović koja je iz Zrenjanina stvarno napravila vrhunski rezultat u odbojci. Ana Ivanović u tenisu, Jovana Preković u karateu, mislim to je stvarno veliki rezultat za karate. Košarkašice koje su napravile, tu ne možemo da izvojimo baš naš kao ni jedno, nego možemo ceo tim da izvojimo. Leade kao košarkašice i sve. Tako da, mislim, to je sad ovako u ovom trenutku ko mi prvo pada na pamet. Jer su zaista, pored svega toga, jako su kvalitetne osobe i to je ono što mislim da čini osobu sportiskinju još većom. Mislim, ta neka prirodnost i ta neka kultura i sve ono što mislim taj uspeh koji sportiskinja postiže, ako sad pričamo o sportiskinji, postiže, mora nekako da sadrži još te određene stvari. Bar ja to tako gledam i onda mi je nekako cijela osoba bude, da kažeš, prosto vrijedi svakog uspjeha. Tako da, da. Pa nikad nisam imala neke, znaš, kao pretarano neke heroine. Čak nije u plivanju kad sam bila mlađa. Voljela sam da gledam, da pitam. Uvijek sam voljela da pitam. To mi je bilo ono kao, možda sam izgledala onako kao mirnija, ali sam voljela da pitam. Nikad me niko nije ono, ne znam, veliko fascinirao. Prosto sam voljela da čujem s više strana, više ljudi, sednem, pričam, raspitujem se, razgovaram, čujem. Tako da nisam fokusirana kao da znam sad imam jednu osobu koja mi je idol bilo čega. Prosto volim da slušam pametne ljude, stvarno. Znači da su to sad muški ili ženski, uopšte nije bitno, ali generalno volim da slušam dosta. I dan danas to volim da radim, tako da da. Prvo i osnovno, ja nikad ne odustajem, znači nikada se ne odustaje, znači nikad i kad je teško, stvarno. I prosto da slede svoje snove. Znači, svi smo mi bili mali, devojčice, imali smo 101 ove stvari, lutale, ali svoje snove, znači da se sledi i da se bude uporan. Znači, ja stvarno verujem u to. Znači, ja ne bi bila ovde danas da jesam, da nisam u te neke stvari verovala i da sam verovala u samu sebe. Naravno,
tu su ljudi da ti pripomognu da u tim vremenima koji imate, znači to su baš male godine, počnete da verujete u sebe, ali to su za mene ključne stvari.